Od samog zvanja smo da se zahvalim ljudima koji su omogućili otvaranje ovog shopping centra koji je potreban Birutu. Ima negde oko 200 radnika, 22 nova poslodavca i mislim da ćemo svi, i vi, i oni koji nisu došli na koncert, uživati u kupovini, u jednoj modernoj kupovini na dobar način. Do sada smo išli Niš, Beograd, Sofija, sad imamo to u gradu, pa neka im je srećno, a vi uživajte u koncertu. Hvala vam.